ljudi, danas otvoramo poklade, da pojave, zato što sam malo pocijepala, evo imamo ovu jednu svesku. Ona najradosnija, Za matematiku. Koliko ima listova? pa sad da ti kažem, na pamet. Ona spavala. Ona spavala i Hvala. Ajde da idemo na zdravo. Ovaj skeč. Ali kako? Šta? Svirala. Pa to ti je dnevnik. To ti je dnevnik, ajde, nema veze. Ili to možda daš nađe na tebi da ga to nema, ako hoće. Ako hoće da se menja. Ne. To je jedna kukulica. Šta je ovo? Pa To ti je- stiker i samo... Nije, to ti je Jeste. da obeležiš neku stranu, da staviš i da obeležiš. Nije. Ja Pa se dobro, zezam. to su isto Pa dobro, stikeri. mogu biti stikeri. Ja sam se na sve goste obradovala. Jedan zarezač. Ja nisam vidjela da imaš dve olovke. Jo, baš. Veš? Ali A sad ti sad učiš iz matematike? puta. Sad ste sve naučili, mi smo učili sa svim brojevima. Mi nismo samo sadnicu naučili. Jedan legir. Nemoj da zaboraviš ovdje ti sam malo... Olovke Nađa dve. se trudi da pakuje. Ova ljubičasta i ova roza. Vi bacite I like to i imam subscribe. i ovo. Da, ona je dobro rekla. I ovaj rovčani. Inače, ona je u krevecu, nije beba, nego je tako ona vadi se penje. Ovaj. Ja mislim unutra već ima pare. Mi Možda smo vidjeli neki